praktično tenderska dokumentacija je spremna, poslata je nama na saglasnost, znači to je procedura, u roku 10-15 dana, znači moramo da pregledamo dokumentaciju, da damo mi saglasnost kako se slažemo i to ide dosta sporo, moram da priznam bar onako kako mi to posmatramo. Očekujem tokom jeseni da se ta procedura i tender pokrene. Koliko brzo će to ići i kada će se krenuti, mislim da već kasnimo dosta, najmanje godinu ili dve od one priče koju smo krenuli, ali kažem ne našom krivicom. Mi smo sve uradili ono što je potrebno s naše strane. Grad Pirot je uradio sve ono što je potrebno, a to je otkup zemljišta i ogroman novac je grad iz budžeta odvojio da otkupi parcele gde će biti postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Kako god ovo bilo sporo, ja se nadam da ćemo ipak krenuti u tu priču i da će grad Pirot, pored regionalne deponije, imati i prečišćavanje otpadnih voda. Imamo fabriku vode za piće koju sam već spomenuo, tako da mislim da s te strane infrastrukturno Pirot će biti svakako među vodećim gradovima u Srbiji.